Sreda je pijačni dan u Bačkoj Palanci. Na mešovitoj pijaci ponuda je bogata, a prodavci kažu da se trenutno najviše prodaju paradajzi i paprika roga. Mi smo proveravali kakve su cene s obzirom da je u toku priprema zimnice i pitali domaćice šta to najviše prave od zimnice. Da li spremate zimnicu i šta sve spremate? Pa spremam sve. Počev od jagoda pa idemo. Maline pa kupine pa sve redom. Džemovi, kompoti, nešto ide u zamrzivač, šljive, kajsije, sve. Znači po redu. E sad su ostale paprike i ostale su dunje. A ovo ostalo je uglavnom stavio. I ajvar, deo ajvara. Deo sam stavila, deo još. Paradajz, znači sve. Sve što jedna domaćica sprema, sprema. Jedna baba. Sad vidimo da pazarite ovde na gradskoj pijaci. Kako ste zadovoljni sa cenama? Zadovoljna sam i cenom i kvalitetom. Prvashodno kvalitetom. Zato što je meni manje važno cena. Nije da nije važna, ali manje važna ako vi dobijete za te pare kvalitet. Ovi su stvarno ovaj ljudi. Nemam primjedbi uopšte. Dakle, uvek je bolje praviti domaće nego kupovati gotovo? Kako da ne, i kompote i sve, kako da ne. Pa sigurno 50% ovaj je jeftinije. Ponuda na pijaci je šarenolika, a takve su i cene. Paradajz se kreće od 150 do 200 dinara po kilogramu, paprika babura trenutno je od 150 do 300 dinara, paprika roga od 120 do 180, a patlidžanka od 150 do 200 dinara. Karfiol se trenutno prodaje po ceni od 250 do 300 dinara, a krastavci kornišoni od 150 do 250 dinara. Cena šargarepe je od 150 do 200 dinara za kilogram. Tu su i tikvice i patlidžan. Tikvice je po ceni od 130 do 150, a patlidžan 200 dinara. Povrće koje se kupuje tokom cele godine svakako je crni luk koji se kreće od 50 do 100 dinara, a krompir po kilogramu košta od 70 do 100 dinara. Cena šljiva je od 80 do 100 dinara, a grožđe trenutno košta 250 dinara za kilogram. Evo recite mi da li pravite zimnicu i šta sve pravite? Naravno, pravim zimnicu uvek. Pravim ajvar, ljutenicu i tušiju, paradajz, malo ljuti, malo slatki, kupus naravno na kraju i tako. Svašta nešto. Kakva je ponuda po vašem mišljenju ovde na mešovitoj pijaci, kakve su cene? Izbor je fantastičan, povrće jako lijepo, kvalitetno, a malo cene, moramo se uklapati i gledati gde je šta povoljnije. Da li se pre zimnica mnogo više pravila nego danas? Jeste, ja lično jesam mnogo više. Dobro bilo su deca u kući, sad je svako u svom životu, malo im pomognem i napravim mnogo manje nego nekada. Današnje domaćice, da li prave? E, mlađe? Pa to je upitnik. Ja bih volela da prave, prilično se oslone na roditelje, na mame, znači, ali ima jako vrijedni mladi ženica od kojih se također može naučiti. Prodavci na Bačkopalanačkoj pijaci kažu da posao ide dobro, da se voće i povrće ove godine dobro prodaju jer su dobrog kvaliteta. A kako smo čuli, i zimnica se uveliko pravi i nikada ne izlazi iz mode.